Dragana Tomašević je iskoristila oficijalni trening na kome su predstavnici timova imali priliku da se upoznaju sa rasporedom na stadionu Ptičije gnezdo. Već sam 3 dana u Pekingu, tako da je proces aklimatizacije u toku i verujem da će moj organizam za dan 2 biti potpuno spreman i sa nestrpljenjem očekujem kvalifikacije koje me očekuju. Svakodnevno trener i ja napredujem u radu i sve sam bliže svom cilju od 62 metra, koliko mislimo da mi treba da bude među prvih 6 u svetu. Kvalifikacije u bacanju diska na programu su u ponedeljak 24. avgusta u 3 sata i 35 minuta po srednjeevropskom vremenu, dok je finale dan kasnije. Pored Tomaševićeve, od srpskih atletičara na svetskom prvenstvu u Pekingu nastupaju i Jamila Terzić na 1500 metara, Asmir Kolašinac u bacanju kugle, Ivana Španović u skoku u dalj i Milan Ristić 110 metara prepone.